Prijatelj, Mila Mutavčić. Miloš je u veliki grad, gde svi govore drugim jezikom, otišao još dok je bio sasvim mali. Posao kojim su se bavili njegovi roditelji odveo ih je daleko od svoje rodne zemlje, od grada u kome je rođen i gde su ostali svi koje je voleo. Nova sredina mu je uvek bila tuđa i stalno je pitao roditelje zašto se ne vrate u Srbiju. Pažnja mu nije nedostajala. Svi su ga voleli i bili izuzetno pažljivi prema njemu, ali sve to kao da mu nije bilo dovoljno. U školu je išao rado, izuzetno je lako savladao jezik i upijao nove informacije. Sa svima se igrao, izgledao je kao da je sve u redu. Ipak i Miloš je tiho patio. Nije mogao da se navikne na novu sredinu. Sve mu je bilo strano i neobično. Najviše su mu nedostajali drugovi. Igre koje su oni igrali ovde niko nije znao, a njemu su toliko nedostajale. Miloševo srce ostalo je u zavičaju. Jednoga dana u razred je došao dečak iz Kine. Bio je neobično ljubak i nadaren. Između Miloša i njega se trenutno rodilo drugarstvo. Kao da su celog života bili zajedno. Sedeli su u istoj klupi, delili užinu, zajedno se vraćali kući. Sun nije dobro znao engleski, ali taj problem su uspešno savlađivali. Razumeli su se u svim situacijama, na svim jezicima. Naravno, uz Miloša, Sun je vrlo brzo upoznao novu sredinu. Ubrzo su se i njihove porodice zbližile. Zajedno su šetali velikim gradom i uživali u druženju. Sve je bilo dobro, dok nije došao trenutak kada su Miloševi roditelji morali da se odsele. Kupili su stan u drugom kraju grada i Miloš i Sun više nisu mogli da idu u istu školu. Dečijoj patnji nije bilo kraja. Nisu hteli da prihvate činjenicu da neće više biti stalno zajedno. Ipak, njihovo drugarstvo nije prestalo. Često su se posećivali i susreti su bili još zanimljiviji. Prepričavali su događaje iz škole, iz porodice, pričali o običajima i lepotama zemalja iz kojih dolaze, o svojim roditeljima i prijateljima. Uvek su imali zajedničke teme. Da li su primećivali da su različite? Ne, naravno. Različito su izgledali, ali to za njih nije bilo bitno. Njihove duše su bile srodne, a to je najvažnije. Dečija topla i iskrena srca ne znaju za razlike. U dalekoj zemlji tražili su nekoga ko je najbliži njima. Tako su i pronašli jedan drugog i sve je postalo lakše. Vezala ih je zajednička tuga za rodnim krajem, uspomene koje su poneli sa sobom. Miloš je voleo da priča o svom gradu. Opisivao je reku u kojoj se kupao sa drugarima, pevao je pesme koje je najviše voleo. Sun ga je pažljivo slušao i odmah nastavljao razgovor pričama iz Kine. Priče su bile različite, ali zanimljive i iskrene. Nekada bi decu obuzela tuga, ali bi je brzo odagnali nekom novom igrom ili pesmom. Tuga je manja kada se podeli, a sve je lakše kada se nađe pravi prijatelj. Deca sveta, Sanja Radojković. Dečak i devojčice iz daleke Kine pozvali u goste drugare s Kine. A da ne bi bili samo oni stranci, dođuše im dragi gosti Afrikanci. Indijanci čuše da se slavlje sprema, pa pitaše poglavicu bika koji drema. Da i oni krenu preko okeana i ostanu tamo nekoliko dana. Skupiše se deca sa svih strana sveta, različiti jesu, ali to im ne smeta, jer ih isto sunce i budi i greje, i isto se svako raduje i smeje. Različito govora, različite kože, ali čisto srce sve složiti može. Ruku prijateljstva ko pružiti ume, njega svako dete na svetu razume. Drug iz školske klupe.
Milica Milošević. Ocene su mera znanja, a drugarstvo srca mera. Lepše može da se sanja kad postoji u nas vera. I da sanjaš i da letiš, ali kad se nađeš gore, da se ipak nekad setiš koje brige druga more. Drug si kada nesebično svoju ruku drugom pružiš, kad se trudiš bezgranično prijateljstvo da zaslužiš. Ima i sveske raznobojne i ocene dobre skupi. Znaj da sve su nedovoljne, drug ne može da se kupi.